Dragi prijatelji, vreme brzo prolazi. Prošlo je 25 godina od agresije na našu zemlju, ali je rana i dalje tu i nikada neće zaceliti u potpunosti. Tragedija je još veća jer su napad organizovale i vodile zemlje sa kojima smo bili vekovni saveznici, sa kojima smo u Prvom svetskom ratu delili rovove, a u Drugom svetskom ratu bili deo koalicije slobodnog sveta. U deceniji koji je obeležio raspad zajedničke države, Piroćanci su se odazvali kao i uvek i branili Srbiju i Srbe gde god oni živeli. Naši sugrađani položili su svoje živote u odbrani naše slobode i nezavisnosti. Napadom na Saveznu Republiku Jugoslaviju 1999. godine, bez dozvole Ujedinjenih nacija, srušeno je međunarodno pravo, a otvorena je Pandorina kutija i to vidimo i danas. Za 78 dana agresije poginulo je više od 3.500 ljudi, od čega 81 dete. Cena slobode, kao i uvek u našoj istoriji, bila je velika. Rečima Nikole Pašića, možda nama stvarno nema spasa, ali propasti nećemo, to je sigurno. Naša je obaveza da negujemo kulturu sećanja, a onda će svi poginuli živeti večno dokle god je Srbije. Neka im je večna slava i hvala.